Bojane, čestitam na pobedi. Hvala. Kako ispade, sve ekipe iz našeg okruga si pobedio, da tako kažem. Tako je ispalo sad, evo, prvo da čestitam svojim igračima na pobedi, protivničkim igračima na fair i korektnoj utakmici koju su pružili. Ja bih rekao da ovo bio pravi jedan derbi zone, to jest lige u kojoj se takmičimo. Igrali smo dinamično, stvarali smo šanse, bilo je borbeno, ono što je najbitnije možda u cijeloj ovoj priči, znači bilo je fair i korektno od prvog do zadnjeg minuta. Jeste da posle našeg datog trećeg gola pali smo u igri, mi i oni, čini mi se, splasila se malo utakmica, međutim do tog momenta smo odigrali, ja bih rekao, stvarno jedan pravi derbi. Pokazali smo jedni i drugi da nismo, ne treba da budemo tu gde jesmo, da barem za jedno 5, 6 ili 7 mesta treba da budemo isti. Sve čestitke na fair i korektnoj igri. Hvala.